Čau, ľudí. Vydočujú otvárati obojne odpade. Dajte si čiesť ujutro. Nemám boli vrejme. Kao prvo imamo još jednu titovku jaknu. Evo. Miriši isto kao moja stara, osim starija. Znaš, a onda ima malo jači miris. Znaš, više kao... Prvo kao neke stare stvari. Pa onda čisto, pa onda malo čudno kao prašina. Pa onda baš taj ratnički miris. Malo da se kači da bi se... Please put it to me. The text that we're gonna play for you. It's kind of not that it's in the stupid. It's not going to be it. Sarah, Susan, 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 Fikcija te tekste tvojne proizvodnje 1979. Ovo nije, znaš, mašina bila. Možda je bilo posle rata, za vrijeme rata. Znam, ili posle službe, ili posle jena, ili šta god. Možda je posle, nisam siguran. Ovdje ima džep. I šta unutra? Nema. Ili malo municije iz rata. Ne, nažalost. Tajne džepove. Imamo ovaj veći džep. Nema ništa. Thank you.
Careful. Nema ništa. Обошли это вообще. Ak šo sa skýtam opakú, ja od 50, som sa asi ešte vnútra. Vidíš, to som našiel vnútra. Ujebot. To je ono, to uskrsta.
Isso, deixa eu double check. Oj, ove dijelove sa strane sam skinuo, druge jakne pa ovde stavio. A one druge je bilo napravljeno 89. godine. Može da se skine. Da se kroz iste rupe stavi. I isto kao druga. I može tako lako da se i vrati. Evo. I ovako je stavilo. Sačestuje se močno. Ima ovo ovdje dubniče. Evo. Ovo ovdje še. Isti. Evo. Okay.
Lui suprotno trabalhar, minha forma. Как сады из лол. А вот здесь то треба и орден. Нема везе. A isto sam vidio da ih kaču ovdje, ali su to na one od vrhovnog štaba jake. Obično kače ovdje, ali obični vojnici ovdje kačali, za vrijeme rata su i granate ovdje kačili. Ili zakačim ordene, ne znam. Možda jedan ako skontam kako znaš. Onaj drugi vjetoš jedan neće da se zakači. Onda sam iz vojne otpade kupio još neke to davno sovjetske, ona imaju dva pačeta. Njih. Ne znam, da li zakačemo DNA ili ne sad, ma nema ni veze. A ispod ponekad stavljaju i balaklave ovdje ispod. Ja bi mogla iš da idem u rat ovako, ovako i onako. Oštro kao šajkača ide dole isto kao šajkača može. Ne znam. Ne doterivati vrat, ali dovoljno može ovo da ide gore. I ono da je tako je gledam. Samo neke, trebam još da kupim 35 pantalone, mjesto ove. Oni bi ga bile lepše nego prošle. Da kačim medalje ili ne, ne znam. Nisam pokazao kako izgledam sa kapim medaljima, nego samo sa šljemom i medaljima, ali uradit ćemo u sljedeći video, zato što sam već na drugi i druga jakna izgleda slična kao ova. Izgledaju slične i tako. Znaš, izgledaju slične, onako.
E mesmo a vez ele andou-se um capo ali. Catsigul Lativnet, que é isto é Snash. Isto é isso que é. Ajuda Donesem Catsigul. Na metke da vidite. Da versa da idem. Strom shlemi i ordene. Mislim, da pokažem kako izgledam. Jako i da mi se to kao što... Samo ne mislim da se cedam. Miriš kao prašina i onako nešto čisto. Malo sam očistio šlem, čini mi se. I tako. Čekaj, jel sam ga ja ovaj šljem očistio? Pa da, zato ne smrdi više. Šta ovo nešto? Jebote bre. Mrtav komarac, star. Autentičan komarac. Koji je služio jedna... Zamisli da ovaj šljam trebaš da nosiš kad ti je zima ili vruće. Kad je zima je malo... Kad je vruće je malo lakšije. Zato što... Zato što kad ti je zima, onda te udara u lice sve to, a kad ti je vruće, samo pogledaj, ovo se odbija od šljema, čini mi se, pa, znate. Tako, znate. Ovde ide kaiš pod... Ovde ide još jedan kaiš, pa se spoji. Pa onda se nosi puška na leđa ovde i tako. Šta sam htio da isprobam, zaboravio sam. A da, ordene da stavim. Ili sam to na ordene i jesam. Evo sada kad ste skinuli, uzmete medaljice, da to ljepo stavim da vidite. I onda... Proučite. Pogledajte, u redu je sada. A da vratim, bit će teško. Evo, bre. Ima dve strane ove medalje. Ima jedna na latinicom, a druga na čirilicu, ali sam ja stavio na ono koji piše na latinicu. Iako nema veze, znate. Sada stavim drugo ovo. Drugi medalj uopće.
звісно, свою тисну точку підвищували. Мені лично легко боє ізгляда. Його обласний приє. Не знаю, чи ту наче місто. Їбати ви тишко. Ево. Добре. Узмаршла піта. Лева рука, десна рука, овде, гледа ліво. То є ваше десно. Не, о, та ваше десно, да, то є ваше десно, ове моє десно. Ново би било код вас. A onda moramo zimus. Ili... Znaš... Wow. You got him from Moose. Шанси. Такой взглядом.
Dobra, no ja stoi. Kamradovi moji sad ovuku u šanku zato što je vrijeme da... Ovo nisam sam, nema veze. Vrijeme je da... Otvorimo ovu gasnu masku, ajmo. Evo vam da okrenem prema dole da gledate. Ako otvaram gasnu masku. Dalje da sklonim. Da otvorena već. Čak i miris od gasne maske ušao u kesu. Znate, ovo je filter. Neko znaš, neko staru. Stari sistem, ovo malo povrbeno, ovo malo plave boje, ne znam. Miriše. Papir pomalo star. Ovo ono. Evo. Ne znam. Strši oblik. Gasnu masku da ovo stavim dole. Eto. Sad imamo i... Učići misli da sam to ja sabio. Zato što je bilo razbacano. Evo da malo je... Podrano, iako je... Kvarjeno, ovo nije... Dobar stan kona bivša, ovo nije zavezan ili je neko odvezao. Ovako. Ima ovo ovde. Ima ovo ovde. Šta je ovo pre? Šta je ovo i ovo drugačije? Ima ovdje razmake. Neko ide ovdje i drugi tu. Može jedan.
na jednym prema ramę, preko ramię, na drugi preko rukę. Wydaje... To samo. Sobie nowo. Mało na potrzebno. Vyriši kao gasne maske, te kemikalije, a u isto vrijeme vyriši kao nešto drugo. Vidim nešto ovdje. Ne znam šta je. Ovdje u sredini. Vidim nešto ovdje. Sve vidim da je dobro. Tu gdje ide? I onda ovdje ima nešto drugo. Parčić od drve. Vidim što mi te izbog najde. Ne znam jel može da se izvadi neću silno da ne upotasti ništa. Ima neki što se me dodrži od kampa, ne zašto. Dobro. S druge strane gasne maske. Ovo je blizu gasne maske sa onim dvojničkim bojem da se zaviže i nešto tu gore papir neki. Ajde da izvedim gasne maske. Miriše baš kao GPP, da malo kao gumi isto izgleda posto. Da vidimo što piše. Što piše... Sort events protection chart, gas mask. Design to protect against nuclear biological harms. Whenever it's modified, PDFD. Dobro.
Heel dystopisch. Heel strane. Strane. Gas maska na slavě, než to si máš. Šta je ovo nem pojim. Pojim se. Da izvrtim. Znaš šta vidjet ćemo. Nešto unutra nam pojme šta je to. Miriš kao svijeće, izgleda kao jedna... Nekakav lijek ili nešto... Čep za bulju. Kao vrh moga prsta. Ništa u čepu, ništa se ne krije. Da vratim to, nema pojma šta je to. Baš me briga i bolje da ne znamo. I sada imamo instrukcije. Ukuti ovo. Specijalna olovka, što je to? Dobro, što je tu? Dobro, što je tu je? To ja već ne veliko to koristim, ovo. Thank you.
Dobra. Teraz się wszystko kupi. O, barku. O, czuło ci stawiti. Kupić się o barku i on wraci, czy nie iść po tlo. Sobę. Zebrać się mu na filtr. Co też to? Камуфляжа на кунутры. Совестная. Совестная. Овче. Пише LBO нещо овде. Що сте чули, то било пис. Чудно мирише нещо. Bilo unutra. U malo pofarbano, ima malo sam povrstu. Unutra se nalazi ovamo, ovako, ovako, ovako i ovako. Porasto imamo i zelenkasto, znate. Mišu neku staru korištenje, ponaču da mi rišamo ko. Filter sam po sebi u dobrom stanju. I da, dobro. Sada li gasna maska na redu. Koka surova. Ima nekakve bijele stvari tu. Piše 4 ovde. Nema ono da štiti oči, ja. Treba štiti one, znaš, lepne delove oči. Onda piše na čirilici ovde. F27 piše 1H piše 73 još piše ništa da pogledate u samoj masci. Ovdje se ide
Oczy, no przestrzenie ludzi. Mam jakiś metal, no jeszcze tylko do myślenia, może sekundę. Jeszcze gumę, no na tę plastikę. Może gumę, no to nie wiem, jeszcze tylko gdzie to miało wezy. O, w tej fisze. I deset, tři zaraz, tři, ili, što piše, ce. Ovdje piše, de. De. Sa unutrašnje strane piše prvo. I to je sve sada dozvim filter pa da zavrnem. Nažalost surova ne može da se odvrne, ali... Da stavim svetlo kroz glasnu masku da vi vidite... A jel ga ne može. Dobro. Evo. Evo ga na nešto kameru tako. Uff. O ne, čom se slomilo, ali nije. Da ovo maknem ovdje. Opišu ovdje broj 12. I onda... 64. So you're on the finest. The potatoes, I'm sorry, I'll hold it. Hrašena, čitam hrašeno, ovdje ulje, i onda 45. Petlo.
Schicke. Non è messo nuovo. Dobre, to się nie mówi, co no. No, to... Sobie próbę. Я не знаю, что это.
Zaboravio sam da vam kažem kako sam strpao gas masku. Filter mi je ovde, gas masku ovde, nekako uspeo ovde. I imam još da imam. Nažalost, ili na najbolje, nema veze. Te ovo, našto neke potpise, piše nešto, nemam pojma, piše nešto. 19.07 i onda piše DIC 78, ne znam. Piše TU i onda što piše ovo? Što je ovo i onda piše nešto drugo ovde. Nema pojma. A ovde hoće da se fokusira. Piše Moskva ovde. Ovde. Ja onda ovde piše mošt štem moštamp, nemam pojma. Nemam pojma. Onda ovde se ide. I provuče se dugme. I evo ti gasna maska unutra. Evo, sa strane na ovo. Ima ovo ovdje, nešto se zaveže. I ovo. Vidim kako se oblači šumska torba i od... Kao kažeš pa pretegne pa onda to nemam pojma. Osnosno je ovo treba da bude ovde, a ovo, ne znam, ovako ja nosim ovo.
e o resultado da tela. Agora que bicho. E acho que nesta hora pouca já me anda e porque que eu te fui. Espaço vai. É. E um cargo fonético especial. Estou por esse gajo e ele é de nu. É que se nasce. Lá na cova de lenda do que fonético fargo. This is so much a thrill. This is a Skrabi linije i vuci okreni dok se ne stimulo. Pa, vidjet ćemo kasnije. No. Evo, imam sebe jednu kutiju s gasnom maskom, te moja stara polistanska kutija. Novu kutiju zbunu. Stavim tebe. No i su puno njihove kraske buske, nešto tako znaš. Ma tu je ovdje. Pišem ovdje. Znaš. Warrior. Piše skriveni ratnik, nešto tako. Isto piše ovdje. Wow. Može ovdje da se skine. Sve to novo.
Скопи у повторения мыши. Будет прям ставить. Мой газ на маске. Прикол старый кума и святой. Знаешь, не знаю. Фильтр калнов. Кума кал. Нова. Прашина я овде, знаешь, что я прашина или от овога. Мало има онок памучног мириса. Но некакав, знаешь, вони мириса, некав една, него другачи, онако, знаешь. Оп, со страны има чепчич. И онда чекай. Dobro, piše na engleskom, na francuskom. I onda piše... Oceans... Ono... Gdje se gasi nas palčka. Gdje se gasi nas grifone, i onda piše... Zaposto je nameksa, i onda ovo... I onda piše napravljeno u Kanadi. Miriše isto kao moja gaša maska. Uzemci je ben koristili svakran svoj vojski organizam. Zato što je stojalo u skladište prije nego što je ušlo u vojne otpade. A ova ovdje trenutno je nova. Znaš. Tijepo te nešto ovdje ne uvezam. Podivno da se to ljepi i odlepi. Sikači, otkači ovo. Može i ovako da se odbliži.
Cool. Może rób to jest może krajsze warko. Ja ne znam kako se stavi, možda kaj šorte. Vidjet ću. No, ak ste živé uvedete, bez skore pripáci na kanál. Ključe smo od se, množstvojim sledećem klipu. Čau ljudi, divno da spavim.